Da li su privlačnije mršave žene ili one koje imaju malo više kilograma? Iako se kaže da o ukusima ne vredi raspravljati, ova tema lako izazove raspravu u društvu bez obzira na to koliko je prisutno žena, a koliko muškarac. Zanimljivo je da su neka istraživanja pokazala totalno drugačije rezultate nego što bi većina očekivala. Naši gosti ovog jutra su Dragana Duhuljev, influencerka i aktivistkinja, a možda i plus size modela. Sa nama je i modni fotograf Miša Obradović. Dobro jutro, hvala vam mnogo što ste ovog jutra naši gosti. A pitamo i vas, dragi gledoci, vaše mišljenje. Da li su vam privlačnije mršave žene ili one koje imaju nešto više kilograma? Vidite na ekranu odgovore pod jedan, pod dva. Šaljite nam i na jutro@prva.rs. Uvod u ovu temu nam može biti i ono što smo malo čas čuli u vestima, a to su neki negativni komentari na račun bivše teniserke Jelene Dokić. Pa Dragana, sa kakvim komentarima se suočavaju žene koje imaju više kilograma? To je apsolutno napad svakog vrste. Znači, pričaju vam da vi, ne znam, nesrećne ste u životu, patite od ko zna kakvih problema koje treba se reše, psihičkih, ovakvih, onakvih, da niste poželjne, da niste ženstvene, to nije ono što se očekuje od vas. Vi treba da održavate standard, da, ne znam, izgledate isto od 20. do kraja života i sl. A ako se bavite nečim da se borite za to, kao ja, na primjer, za body positivity, e, onda je tu priča da se ja zalažem za nezdrav život, za loše navike, za lenjost, što uopće nije poenta. Lenjost nije poenta, niti loše navike, nego da prihvatimo i volimo sebe u svakom trenutku i menjamo se ako mi to želimo, a ne ako nas društvo natera. Zato što nema potrebe da se uklapamo svi u jedan kalup, različiti smo za netak. Jel to znači taj body positivity? Da, body positivity je apsolutno nešto šta predstavlja da vi prihvatate sebe i menjate se ako vi to želite. Znači, ja ako želim, ja ću se promeniti. Ako mi nije udobno, na primjer, trenutno zbog kilaža ili nečega, ja mogu to da promenim ako želim. Ali ne zato što mi društvo kaže ti moraš da imaš 20 kila manje zato što si žensko i moraš, ne znam, da imaš na 50. To je to, ta petica. E sad, da, kaže, društvo kaže. Mnogi će u društvu reći da zapravo modna industrija kaže i da je modna industrija ta koja je kriva što ljudi osuđuju žene sa viškom kilograma. Da li je zaista tako? Pa ne, ja mislim da to nije tako, zato što modna industrija radi po nekim svojim pravilima kao i svaka druga industrija, da tako kažem. Vreme u kome mi živimo je sada drugačije, menja se stalno, postoje neki novi postulati društveni, da kažem, u kojima živimo, ali ako pričamo o modnoj industriji, setit ćete se, mnogi od vas će se setiti, pre jedno 20 godina, modna industrija, u vreme kada su supermodeli bili jako popularni, znači pre 20-30 godina, koji su svi bili mršavi, visoki, lepi i tako dalje. Krenula je priča o tome kako su jako mršavi i kako su anoreksični. I onda se pričalo o tome, onda je to došlo do takve društvene i medijske hajke na modele, da su modeli u Parizu, u Milanu, morali da idu na preglede, merili su ih i tako. I svi su pričali kako je to anoreksija, kako je to nedopustivo i tako dalje. Prosek, recimo, tih anoreksičnih modela je bio 1:30.000, na primjer. Znači, prosto su to devojke bile koje su mršave bile. Zašto su mršave? Zato što industrija prosto smatrala u tom trenutku. A smatra i dalje, nije da se to nešto... Pa smatra i dalje. Mi sada imamo, to je tačno, ali mi sada imamo taj talas u društvu gde pričamo o body positivity, gde... Pričamo ne samo o body positivity, pričamo i o raznim drugim socijalnim temama kao što su i cultural appropriation ili razne druge stvari. Ako sad pričamo o modi, raširilo se to da sad kao eto baš da ne bi dolazilo do tih komentara, da ne bi se ljudi sa viškom kilograma osjećali loše, da sada eto mogu i oni da budu manekeni, što je potpuno u redu i to je, ja stvarno mislim da je to okej, samo možda ne za svaku priliku. Znači, nije poenta da se neko osjeća loše, ali isto tako nije poenta gurati ljude na mesto gde im nije mesto, na primjer. I sad to dolazimo do onoga... Ne, evo, ne znam šta bi ti rekla. Mogu ja samo jedno potpitanje pre nego što se nadovežeš. A to je, nisam dopustila Miši da nam objasni zbog čega je modni standard takav kakav jeste. Postoji li neko racionalno objašnjenje? Pa više nije. Znači, sada ako gledate revije, tu su i plus size modeli i muškarci koji nose ženske stvari i žene koje nose muške stvari i ljudi sa i posebnim potrebama, ljudi
invalidi, rade revije. Znači, sada to standard, da kažemo, više nije taj. Ono što mi se čini po društvenim mrežama, po komentarima, što naravno uopšte ne mora da bude tačno pozitivna i prava istina, da ljudi ipak preferiraju ovo o čemu vi govorite, znači neki standard. Zašto su manekeni mršavi i visoki? Zašto? Pa zato što im tako najbolje stoje stvari. Mislim da ti kreatori koji to prave godinama su pravili stvari da bi one tako lepo izgledale na tim mršim manekenima. Što ne znači da neko ko ima više od kilograma ne treba to da kupi, ne sme to da kupi, loše se osjeća i tako dalje. Nego prosto to je prosto tako. I ja mislim da ja sad naravno nisam žena sa viškom kilograma, pa ne mogu da znam, ali znam kad gledam stvari za sebe, ja gledam stvari, identifikujem se sa nekim ko je zgodniji, lepši i tako dalje, da bi prosto u nadi da ću ja tako izgledati ako kupim tu stvar. Mislim da je to stvar. S tim što hoću da kažem da su plus size modeli, inkluzija, potpuno su u redu i treba, baš da se ne bi dešavalo ovo o čemu ste pričali na početku, Jeleni Dokić, ti komentari strašni, to je za svaku osadu, jer to opet nema veze, ali to sve nema veze jedno s drugim, eto, tako ja to vidim. Dragana, htjela si malo pre da dodaš nešto i da, Miša je pomenuo, ali se na neki način ispravio, tačnije objasnio šta je mislio kad je rekao gde im nije mesto, da ne budu gde im nije mesto. Da, da, upravo tako, mislim, htjela si nešto da kažem. Pa da, znate kako, baš to što ste spomenuli, da kreatori prave odeću da izgleda dobro na tim mršim modelima. Ali onda mi koji ne izgledamo tako ili imamo drugačiji tip tela, prosto nebitno muško-žensko, kad kupujemo odeću, imamo čitavu muku zato što nema stvari za nas ili jako teško naći ili ako se prave neke plus size, uglavnom su vrlo nekako zatvoreno, staromodnije, mračno, u suštini što ja kažem ko neki džak, samo crni da se uvijem i to nam daje poruku da mi treba da se krijemo zato što ne izgledamo kao ti modeli sa piste. Ja ću samo izviniti, morati da te prekinem. Ja mislim da to uopšte nije poruka, da je to stvar ličnog stava. Ali to znači, nije ne treba ti nikakva kesa, ne treba ti ništa, treba da obučeš baš to što i da budeš srećna u svom telu. Ako da, si srećna... ja to ne mogu da pronađem ništa, da budem srećan u svom telu, to je nešto što je usko dekoltirano kao god meni, što se sviđa, ne samo široki džakovi, to nije moj lični stav, to je činjenica na tržištu i okej, okay, trenutno ima više stvari. Dobro, ću da mi kažeš da nemaš uske stvari dekoltirane da kupiš. Jako mi je teško da ih nađem. Na primjer, i farmerke takođe, jako teško. Sa mojom građom pogotovo jako teško. I zato smatram da treba imati više modela. Kao što ste rekli, vi kad vidite nekog modela koji vi možete nositi njegove stvari, vi se identifikujete i super je. Baš i mi treba da se identifikujemo različitih veličina i vrsta i veći ljudi od manje i meni. I šta sam htjela da kažem, dosta devojaka zapravo se osjeća osuđeno strane društva koje su i mršavije od tog kalupa koji se očekuje. Znači, ako su mršavije, onda ih prozivaju da su, ne znam, koske i ovakve, onakve, to nije ženstveno. Znači, nekako naše društvo forsira samo tu jednu sredinu koja je prihvatljiva, što je nerealno da samo to jedno bude svinjika. A da li ti je realno objašnjenje koje smo malo čas dobili, a to je da se prosto te tim dizajnerima koji prave garderobu, pričamo o svetskim kućama, da je njima negde u interesu da se te stvari što bolje predstave, da se što bolje slikaju i da li ti je racionalno objašnjenje da prosto to nekako sve bolje izgleda na mršavom telu? Pa iskreno ne, zato što to je nekako ja to smatram ličnim stavom i pogledom. To zato što, primjer, evo ova haljina koju ja imam. Neko će misliti da bolje stoji na devojci koja je na sajtu, koja je mršava visoka manekenka, neko će misliti da bolje stoji meni. A kako svim dizajnerima njihove stvari lepše izgledaju na mršavim ženama? Ja mislim da je to samo ono što su oni naučeni, da se potencijalno neki plaše da naprave bilo šta drugačije, što će biti osuđen isto kao ja koja sad pričam o tome. Tako da ja razumem da možda ako model nema toliko oblina odeća će da padne samo i možda će biti više upadljiva nego na meni, ali ja smatram da tu i model treba da bude u svetlu vrlo. Tako da ja se ne slažem s tim, ja smatram pošto svi nosimo odeću, za sve treba da se pravi, za sve treba da bude i viđeno, ne samo da ja im da kupim, nego da mogu da odem u prodavnicu i da vidim, wow, postoji zapravo na bilbordu neko ko je kao ja, znači ovaj brend zapravo pruža nešto i nama, koji izgledamo drugačije od toga što smo vidjeli do sad. Tako da, ja mislim da je to samo ono što smo naučili do sad i da se ljudi malo plaše da izađu iz tog kalupa i zato kažu da je lepše. Ja bih samo dodao, rekla si jednu stvar, možda kreatori treba, na tvoje pitanje kako kreatori misle, možda treba da se stvarno je stvar navike. Znači, možda te lutke po kojima oni kroje, koje su uvek ono, kroz istoriju mode su se menjali. Pa 36. samo oblici su bili drugačiji u zavisnosti od onog što je bilo popularno, znači krajem prošlog veka, onog tamo veka i sad to su druge lutke. Znači, možda kad budu počeli prave lutke po tebi,
možda će to onda biti navika. Kao samo, i u buticima. Da se razumimo, da se razumemo, ali hoću da kažem, znači to je navika, možda je to navika, jer bojim se da sad ovo što sam rekao, gde im nije mesto. Mislio sam, ne možete, mislim, u redu je da se svako bavi baletom. Je li tako, u redu je. Ali retko, skoro nikada, nećete vidjeti plus size balerinu. Ne zato što ona ne sme da se bavi baletom, nego zato što ona, recimo, ne može da odigra toliko noć. Ne može da je to dobro poređene, zato što ja ne bih mogla sad s ovim kilažom da se slikam lepo, da hodam po pisti. Ne, to je sve potpuno u redu. Ja to nisam ni rekao da nije mesto. Ali to je bilo poređenje, zato kažem. Možda se nismo razumeli. Ne, tebi je mesto. Ja sam i rekao, sada su standardi drugačiji, sada na revijama uopšte nije problem i plus size, čak ne da nije problem, nego je baš poželjno. Na zapadu, da, ali kod nas. Izvinjam se, evo, prekinut ću kratko da vidimo anketu, samo šta su građani rekli na isto ovo pitanje. Fizičkog izgleda žena, da li su ti privlačnije, mršavije ili punije žena? Meni je apsolutno, dakle, svejedno, dakle, kako žena izgleda. Mršavije. Zbog čega, imate li neke razlike? Zgodnije su. Krupnije. Mršavije. Trik pitanje. Tebi? Trik pitanje je teško odgovoriti. Mršave su zgodne, ali prosto žena treba da mami i pleni svojim atributima. Slažete se. A koji su to atributi, samo to? Pa, naravno, mora da ima neku svoju harizmu. Znači da je, šta god da nosi, mora to da nosi onako kao žena. Nije bitno uopšte šta je na njoj. Naravno da ima dobre noge, grudi, sasvim, znači to čini ženu. Zavisi, oba. Oba. Nemam nikakvu preferenciju. Nema veze, mislim, žena je žena uvek bila i bit će. Znači, svako ima svoje čari. Vama je bitni karakter, jel tako? Tačno. Volim plavuše. To jeste, volim plavuše, ali iskreno, šta me najviše privlači? Valjda, noge, ajde. Da li su vam privlačnije mršavije ili punije žene? Mršavije. Preskočit ću, hvala. Preskočit ću, neki preskaču, da, ima raznih mišljenja. To sam rekla, plaše se. Dobro, možda se neko plaši. Hajde da vidimo rezultate šta su rekli gledaoci koji su glasali takođe na pitanje. Dakle, 93% kaže punije, 7% kaže mršave. Sudeći po ovome, čini se da na običnog čoveka i na njegov ukus moda, odnosno modni standard, ne utiče. Pa vrlo moguće, mislim, pogotovo sad živimo u... Zato je meni ta priča preterana, zato što je to sve zapravo jedna vrsta neke, da kažemo, magle. Jer evo, ako je anketa tačna i ako 93% kaže da preferira punije, onda... Imam ja što da kažem da to zapravo... To su i baš one neke istraživanja koje smo u najavi rekli, to su također pokazali. Eto, tako i samo da kratko da pitanje, da li si pomislila ikada možda da ipak smršaš ili skineš neku određenu kilažu ili ne? U slučaju da sam se ja osjećala tako žalo. Ne pitan kao muškarac damu, da se razumemo, pitan kao voditelj koji pokušava objektivno da vodi emisiju, pa samo na temu da daš odgovor. Zapravo ne. Mislim, ja ako se osjećam se dobro, tako da to je to. Što se tiče ove ankete, ja moram sam nešto da kažem. Znate kako, ljudi kad to glasaju, kad kažu punije, misle da ne bude onoliko mršava ono što oni zovu koska, što je strašno, ne treba osuđivati ni to. Da. To oni misle, zato što ja sad ceo život živim u ovom telu te punije devojke i verujte, meni govore, super si građana, ali bar 20 kilo manje. Tako da ova anketa baš... Pa zbog toga sam, jer uvijek ima to neko ali, pa sam zato i pitao, ne da uredim damu. To je ono što oni misle punije. Ja samo moram još da dodam nešto što si rekla, da kao super si građana, samo da imaš malo kila manje. Moram da stanem i na... da stanem i na stranu ovih, da kažemo, mršavih. I ja moram da kažem da... I njima kažu, moraš da budeš malo punije. Jeste. I da je mnogo devojčica, naročito u srednjoj školi, u osnovnoj školi, pati zbog toga. I mi ovde pričamo o ljudima sa viškom kilograma, ali da kažem da je vrlo... Mislim da se treba setiti i ovih mršavi koji večito
su nailazili na osudu svih drugih, to su koske, jeste, skeletoni i tako dalje. Zato, zato sam se vratio na to da bi to... Skin shaming i fat shaming. Apsolutno. Dobro, jedno je sigurno, ako pitamo bake, usukali smo se, nikad nismo dovoljno nabacili kilograma. A glavni zaključak je da kako god nam je telo, treba da se u njemu osjećamo dobro. Tako je. Hvala mnogo što ste danas bili. Hvala na pozivu.